Večeras vas vraćamo u nedavnu prošlost, na jedno fino mesto gde se okupio sam krem estrade. A razlog je ova divna plavuša. Koju nećeš tako lako da kupiš sa par minđuša. Suzana Jovanović. A jedan od onih koji se svojski podrudio da Suzani novi album dođe do maksimalnog broja obožavaoca je svakako jedan od najvećih transformerca na estradi. Dejan Milićević. Čovek je od karaktera umetnik, ali ne više po umetanju mesišta u sebe, već po starom zanatu, fotografisanju i režiranju spotova. A evo nam i slavljenice Suzane koja je rešila da se na estradu vrati sa stilom. A ne sa puntanjem. I to ne sa bilo kakvim stilom, nego onim glamoroznim. Kakav dolikuje ženi jednog estradnog maga, kakav je Saša Popović. Doduše, ovo je prvi put da album predstavlja na ovakav mega način, jer je njihova zajednička želja bila da se ne odvaja od ostatka grand pevača, da neko ne pomisli da ima nekih privilegija. Ali posle višegodišnje pauze je konačno došlo vreme da se i Suza pokaže u punom sjaju. A koliko vidimo, ima tu sjaja, pola Beograda da osvetliš. A pogled na njen satić nam govori da je pravo vreme za ovako nešto. Naročito što se Suza potrudila da nas počasti albumom sa mnoštvom pesama. I sa ekranizacijom svih pesama, što se u današnje vreme graniči sa ludošću. No uvek je bilo ko ne reskira, taj ne profitira. A profit se uz prezime Popović veže ko koronan za slepog miša. Kako god, jednom se živi, brale. Sala je na sve mislio, naročito kako ulepšati ženi jedan od najdivnijih dana. Da, Suzana bi se sigurno više obradovala sa još cveća, ali ovde im se ukusi malo razilaze. Album je prepun novih pesama sa nekim modernim zvukom. Ima tu i par obrada. A ono što ga posebno krasi su čak tri dueta. Naravno, sve pod vodstvom ovog grandioznog dirigenta, čoveka koji je stvorio više pevača nego poslastičar kolača. A čoveka koji mu dođe korisniji od biroa za nezaposlene. Jer je zaposlio više ljudi nego država. Zato ga narod voli i podržava. Jedan jedinstveni Sale Popović! Dejan Milićević nije iz te rakijaške priče, po tom pitanju je totalno neestradni lik. Da, njega ispunjava ljubav prema estetici, što ga ne sprečava da se druži sa ljudima koji poručuju cela kafana je ustala na noge. Jedan od najduhovitijih pevača, estradni Ćirko, Dejan Ćirković Ćira. Ćiru takođe nismo odavno videli, ali možemo da konstatujemo da se to i ne primećuje, jer je vazda isti je. U njegovom slučaju godine su tu samo iz razloga da ima šta da se broji kad ti je dosadno. I on voli ovu novu modu, cipele na bosu nogu. Kao i svaki muškarac koji kad pere čarape mora prvo da ih olupa čekićem, podržavam ovu modu. I za Dejana se može reći da izgleda sve muž, pardon, sve mlađe. A sve to zbog desetina kilograma koje je poslednjih godina izgubio. A evo Saleta u svom prirodnom ambijentu među ženama. Srećom, Suza nije ljubomorna, pa može da spoji lepotu, biznis i uživanje. Ako bi rekao da će sa takvom biografijom imati tako uspešan brak, dok oni koji su u odnosu na njega navinašca razvode se i razvode se. A ovo je dokaz da ljubav nema granice. Da i bogati znaju da vole, naročito ako shvate da je ljubav stabilnija i vrednija valuta od onih u novčanicima. I da je jedino u toj vrsti vrednovanja inflacija poželjna. Da bog da nam ljubav bila kao ulje i hleb, to je bogatstvo. Sve ovo je svojevrsni Saletov poklon za svoju dragu, jer, kako kaže, malo su preterali u skromnosti. Što jes, jes. Kad si direktor, ne dolazi se sa bilo kakvom markom cipela, već naravno mora da bude neka Prada. Da, obućarska mečka, a ne Lada. Da, sve čisto, upeglano, uglancano po glamur PS-u. Da duše i sa Pradom možeš u svašta da ugaziš šetajući gradom. Jeste lepljivo, ali srećom nije Brown. Izgleda neka šta je ovo, izoli trakanje. Pa s obzirom da neki tvrde da je lutko struja, poželjno je malo da se izoluje. Kad smo kod toga, pređimo na nešto zanimljivije predstavnice dobrih nogara. Dragica Radosavljević Cakana nam pokazuje da ni na nju godine ne ostavljaju mnogo traga. Sem kad se pojavi u nekom realitiju pa pomisliš da je fijuknula. Cakana se retko pojavlja sa mužem, ali ovog puta nam je ukazala tu čast da vidimo ko je osvajač njenog kardiovaskularnog organa. I Cakanog visočanstva u kompletu. Vidi se odmah da je zgodan frajer, ali se manje zna da je i beskrajno duhovit. Toliko da je svoj dragoj pripremio ne svakidašnji poklon u vidu skrivene kamere u kojoj je glumio da je u krevetu sa drugom, a ona ih navatala. Hrabar potez.
redni saleni ovim trenucima zajedničke proslave ne želi da organizaciju prepušta drugima, već po navici ništa ne može bez njegove dirigentske palice. Zna ponekad da trenira strogoću, a ovog puta se okomio na kolegu koji je izgleda dobio informaciju da je letnja sezona na Adi Ciganli produžena do zime. A da je žensko, bilo bi sram te bilo što toliko dugačko. Posle čak 11 godina Suzana je snimila album za Grand. Ali to im očito nije bilo toliko bitno koliko da sačuvaju brak i da mogu ovako da se slikaju u kompletu. Pardon, ne u kompletu sa albumom, nego u ovakvom mnogo lepšem kompletu. Ništa lepše od srećne porodice. Popovići, svaka čast. Veličina čoveka se danas ogleda više kroz veličinu novčanika. A kod koga bi to važilo ako ne kod Saleta, ali se on ipak više dokazao kao odličan roditelj, prihvativši i Suzaninog sina iz prvog braka kao njegovog. E pa, drugovi i drugarice koji volite da pljucnete po Gosan Popoviću, pre toga dobrano razmislite koga pljuckate. I pored još svežih nemili događaja u porodici Šaulić, život mora da ide dalje, pa Gocu Šaulić sve češće viđamo u izlascima. Društvo je pravi stari prijatelj, novinar i PR porodice Šaulić, Goran Jovanović, koji je dokazao da je veran i kad ide i kad ne ide. Naravno, nešto ovako grandiozno ne može da prođe bez Marije Šerifović. Doduše, Mara je operisan od grandioznosti i glamura, što se mode tiče, pa je važno samo da bude čista i opeglana. Doduše, njeno oblačenje uvijek ima neku poruku i namenu, a ova majica je itekako zgodna za uklapanje među ovolike zvezde. Au bre, kad će da dozvole da se ljubimo ko ljudi? Ako ovako nastavimo, švalerke će da polude. Sljedeće nam u kompletnom sastavu stiže porodica Ilić. Na čelu sa gazdom kuće. Kad Bilja nije kod kuće. Acom Ilićem. Sljedeći nam dolaze Snežana Đurišić sa njenim privatnim mužem i ginekologom Vanjom. Klasičan primjer kako se spaja lepo i korisno. U solo varijanti dolazi nam Milan Topalović Topalko. Vlasnik vanvremenskog hita Pukni Zoro. A kad si toliko blizak sa Zorama, tu je supruga više nego suvišna. E, zanimljiv mu styling, vidi se da je obratio pažnju na sve. Nije, fali mu keče. Posle mnogo roditeljskih muka sa nemirnom Helenom, konačno je dočekao da se smiri i da se uda. Helena, ne. Unapred se raduje što će verovatno uskoro postati deda. Pa sa unukom u štetu, sa Javragolan i moj deda na ustama. Ih, vidim u torbice, prava bakšišara je. Uvek spreman, nikad se ne zna kad bakšiš može da kane. Sale, tu dobro došle ove covid mere, sad ima zakonsko pravo da zabrani da mu ljube suprugu. Vizualno iznređenje dana nam je sigurno bio sveže počišani Alena Demović. Konačno mu je dosadilo da nosi onoliko gnezdo na glavi. Ptice su ga već doživljavale kao javni prevoz. Stajlin mu je super, sa sve ovaj V izraz u fazonu valja kad nema malja. Ali patike, brate, vidi ove. Alene, cirkus plače za tobom. Esmeralda, primi ga. E, da mi je neko pre 10 godina rekao da ću viđati Dinču sa jednom ženom, proglasio bih ga ludime. E, i najjači pokletnu kata. Kad je prekršio zabranu ljubljenja s muškarcem. Lele, nije to onaj Dinča, ovo neka kineska kopija. Posle dužeg vremena, konačno vidimo i stare estradne Asice, Zlatu Petrović i Gocu Božinovsku. A da Suzana i Sale imaju super odnos i bezgranično poverenje govori i ovako predstavljanje njegove stare ljubavi Zlate Petrović. Ipak je malo utišao ton u odnosu na ono dalje ide, dalje ide! E, sad joj priđite. Ako smete posle ovakve najave.
dok većina nas uživa u priloženom, Sale i u ovome vidi samo dobar biznis. I to bi bio Trio Fantasticus. A pesma bi mogla da ide, sastala se sadašnja i bivša, baš je super biti granda diša. Voja Nedeljković ne pridaje važnost glamuru, klasično sportsko odevanje. U predel stomaka mi se čini kao da je proguto loptu, tako da je definitivno u sportskom duhu. Grand veteranke Zlata Petrović i Goca Božinovska su pravi primer da prijateljstva na estradi mogu da opstanu. Usto je reč o vrlo humanim ženama. Da, naročito Zlata Petrović koja je sve svoje muževe ustupila drugim ženama. Iskonska humanost ili pređi muko na drugoga, prosudite sami. Nažalost, sa veselih tema moramo preći na one tužne. Ovo je jedno od posljednjih veselja na kojoj smo videli nedavno preminulu majku svih pevača i pevačica Marinu Tucaković. Marina je bila i ostaće u srcima većine pevača jer je svakom manje ili više kroz pesmu poklonila deo svoje duše. A jedan je od retkih čije je ime skoro garantovalo ono što su svi tražili, hit. E, mnogi su sarađujući sa njom dobili više od očekivanog, a publika je sa svakom novom pesmom imala još jedan razlog za beskrajno uživanje. Izgubili smo jedno veliko ime, jednu veliku dušu, ali toliko toga je ostalo iza nje, otkrivenog, i tek što će mladi otkriti. Život nas uči o tome koliko može biti lep do toga da ume baš da nas išiba. Tu je i čovek koji nas je također nedavno napustio, Milutin Mrkonjić. Iako je političar, zbog svoje ljubavi sa Anom Bekutom i ljubavi prema narodnjacima je bio neizostavna estradna ličnost. Uvek spreman da podeli dobar deo svoje pozitive sa kojom je bezgranično zračio. Da Suzana bude ovako uvek vedra i nasmena, svojski pomaže druženje sa Mirom Škorić. A da doživi ovakve modne transformacije, zadužen je čuveni modni kreator Bata Spasojić. A Sale će nam saopštiti ko dalje ide, ko dalje ide! Največani kup, Oma Živojinović! Izvoli kume! Ali ovog puta bez svoje lepše polovine. Pa s obzirom na kilažu, pre se može reći lepše četvrtine. I Filip je došao bez svoje lepše polovine, tako da možemo zaključiti da su otac i sin rešili da malo na miru popiju bez modrica u predelu Cevanica. A sa suprugom u ovom zatvorskom lookingu stiže nam Dragan Kojić Keba. E sad, da li zatvorska košulja opisuje njegovo bračno stanje, to ne znamo, ali ne deluje nam slučajno što je obuka u njenom društvu. Tu je i večno mlada i razdragana Goca Lazarević koja živi za ovakve vesele događaje. Kebo, nema ljubljenja je. I proveri dioptriju, nije to Suzana. Šalu na stranu, Keba je uvek super odeven i ulickan. Jedan od retkih kome žena viče, aj požuri, i mani se toga gledala. I Goca Lazarević je primer kako se postaje jedno više nego veselo stvorenje nakon razvoda. Dobro, ali samo tiše da Suzana ne čuje. Malo još trče ove plave cipele. Pa plavuše, slažuje se uz kosu. Ali kosa je u stvari žuta. Ne, pa jesi ćorav, cipele su žute, a kosa je plava, brate. Da, logično. A specijalni gosti su nekadašnji majstor za slobodne udarce, Siniša Mihajlović. U društvu njegove ljubke žene, koja je, sudeći po dekolteu, Siniši značajno produžila ljubav prema loptama. Sve smo očekivali, ali Sinišu ne. No, odgovor na otkud on se krije u njegovom višedecenijskom druženju sa Saletom Popovićem, kad je Sale još bio pevač. Pa po tome se moglo provaliti ko je iskren prijatelj Saletu Popoviću. Koga je istrpio dok je pevo, taj pravi aranje. I Siniša se borio sa životom. Srećom, za razliku od mnogih javnih ličnosti, u posljednje vreme izvukao se i nastavio da vodi borbe isključivo pokraj fudbalskih terena. Tu je i Ilda Šaulić u društvu muža, čoveka sa kojim je za kratko vreme preživela razno razne lepe i ružne stvari. Red je da nastave samo sa onim lepim. Tu je Aleksandar Stanimirović, poznati kao Aca Amadeus, sa ženom. Aca je ovaj desno. Ovo.
Šta Ivane, pričerala? Otvori offshore kompaniju. Već se ti je sekund ili minut od tebe, zavisi koliki je intenzitet tog pričeravanja. Poštovanje Ivanu, ali pogledi na svet su nam se naglo otvorili kad se stvorila više nego otvorena duša Jelene Kosnov. Sale možda ima problem sa vidom, ali kad su ovakve pevačice u pitanju, to se slabo primeti. Jelena je toliko seksipilna i slatka da 100 doktor Konova ne mogu da zabrane poljupce. E, a kad si toliko lepa i seksipilna muškarcima, ništa nije teško. A dok kući kukaju da im se teško sagnuti da pobrišu prašinu, pored Jelene se problemi sa kičmom totalno zaboravljaju. A ovo je taj nepobedivi tim direktora. Sale Popović i njegova desna ruka Goran Šljivić. U epizodi ili donesi moj ženi cveće ili tebe više biti neće. Spomenuli smo dosta dueta na novom Suzajnom albumu, a jedan je sa čuvenim kantautorom Peđom Medenicom. A pristiže nam žena majka kraljica koje teško pronalazimo mane, bar što se više nego istaknute spoljašnosti tiče. Žena koja uvek za grudi ispred svih. Jelena Karleuša. E, hoće to kad se duge haljine nose 2-3 puta tokom života. Jelena je umeđu vremenu napustila Grand Jury, ali kako kažu, prijateljstvo je ostalo. Prijatelji se u nevolji poznaju. E, da, kad ponestane love, eto nje kod prijatelja. U doba raznih najava nas je posebno zainteresovala Jecina da planira i da u 80. godinama bude super riba. U prevodu, devojke za nekih 40. godina očekujte nestašicu silikona. Doduše ima šanse da te snove ostvari i bez silikona, bar što se tiče spotova, jer je u odličnim odnosima sa pravom osobom. Mađioničarem koji od baba pravi devojke, Dejanom Ilićevićem. Zahvaljujući Dejanu, pevačice u godinama sigurno nemaju problema sa navalentnim obožavaocima, jer ih fanovi u prirodi ne mogu ni prepoznati. Da ne bismo imali ulicu žrtava paparaca, bolje da se manemo Jelene.